Bekstvo iz zatvora. Kazneno-popravni zavod Koralovo, dom najgorih među najgorima. I trenutno ovog malog degenerika Planktona, poznato kao broj 655321. Svi zatvorenici na nivo. Ja, majko, opet moram da se šetam, pa ne volim to nikak. Hajde broju 655321. Idemo. Da, sačekaj bre malo. Ej, Sheldona, Sunđer Bobe, šta kog djavola ti radiš ovde? Gusan Krava mi je sredio da radim ovdje vikendom. Hoću da malo pripazim na tebe. Ma izvini, zar to nije primjer surovog i nepotrebnog kažnjavanja? Manji doživljaj pikavac. Vidi, dali su mi čak i ovaj crveni pendrek. Opet su nam dali to njeveno. Zdravo, Karen. Planktonu, vidi, došla ti je Karen. I donela ti je tortu. Oh. Jel možeš malo? O, dobro, bit ću tamo. Pa dušo, je li znaš već šta unutra? Misliš brašno, šećer, mleko i jaje? Ne, pa tajni sastojak. O, misliš ljubav? Mislim na turpiju. Šta? Turpiju? Pa ja sam je što nisi postao poslastičar. Turpija koja stavlja turpiju u tortu. Karen, moraš da me izbaviš odavde. Nije loša, ali to njeveno. Jel ćeš jesti ovo? Čak nisam ni siguran šta ovo predstavlja. Hvala. Čekaj malo, nisam rekao da možeš. Pazi. Ej, treba mi to! Za moje kosti! Neko nije pojao svoj pasulj. To je moj pasulj. Pa uživaj. Čekaj, pusti me! Ne možeš da me pojedeš, ja sam Plankton, najgenijalniji zlikovac Koralova! Šta si to rekao? Rekoh, ja sam Plankton, dođavola! Ti nisi Plankton. Svi mi ovde smo veliki obožavaoci tog malog manijaka. Da, Plankton je strava, on je... Ovo je Plankton, a ti uopšte ne ličiš na njega. Ej, ovde sam! Ja sam Plankton! Okej, sad je dosta, sad ćeš da mi platiš. Jesmo li blizu aerodromu?